Kad je Bora predložio da ja budem voditelj ove večere, rekla sam, to je u redu, ali znaš, ja o sportu tako malo znam. U školi sam uvijek imala sve petice, ali su mi iz fizičkog vaspitanja poklanjali peticu. Nikako je nisam zasluživala. Tad je Bora rekao, nema veze, dođi, ja ću sve napisati, a ti samo čitaj. Pa eto, ja ću večeras samo da vam čitam. Šalim se, naravno, srećna sam što sam ovde, kao i uvek. Srećna sam što ste vi ovde. Iznad svega, zahvaljujem Borivoju Petroviću što nas je lepim povodom okupio, a povod je ova predivna monografija o sportskom klubu Jedinstvo. Boro, hvala ti. Za početak, da osetimo duh ovog dela. Kaže Bora, verujte, fudbal je čudo, baš kao i sam život. Nekad je pogled sa trave tik uz teren, tako smo gledali Jedinstvo, lepši od onog sa grandioznih tribina, teatra snova, Marakane, San Sira. Nekad je to malo mnogo veće od onog stvarno velikog. Ne pišem ovo slučajno. Kažu da je fudbal najbolja simulacija rata gde su igrači ratnici, treneri vojskovođe, funkcioneri u klubovima političari, a navijači narod koji se raduje pobedama ili zbog poraza tuguje sa svojim armijama. U surovom svetu profesionalnog fudbala to je zasigurno tako. Na malim terenima, u amaterizmu, nije. Dok sam pisao ovu monografiju kopajući po privatnim arhivama, listajući prašnjave novine i albume sa već požutelim fotografijama, otkrio sam mnogo više lirskih nego epskih momenata. Mojoj sreći nije bilo kraja kada sam otkrio da je grb kluba o kome pišem pred drugi svetski rat bio u obliku srca, poput škotskog kluba Hearts, sa izvezenim slovima JSK. Shvatio sam da radim pravu stvar, jer je priča o jedinstvu, baš kao i sve druge na ovom svetu, u stvari priča o ljubavi. A ljubavi nema bez uzajamnog razumevanja, velike želje, strasti, posvećenosti, požrtvovanja, entuzijazma, odricanja. Sve ćete to naći na stranicama ove knjige. Pitanje je koliko sam ja to umeo vešto da prenesem, ali ne brinem. Otkrićete sve to jer je ljubav nemoguće sakriti.